Izložba koju sam napravila zove se Aura grada. Ideja nije od skoro, ja sam inače rođena u Beogradu, odrasla na Kalemegdanu i u dogovoru sa Aleksandrom Jovanović, arhitektom, napravili smo ovakvu jednu priču, pogotovo što sam slikala i hramove. Ideja je bila da bude vezano za Svetog Savu, oni slave 25. a inače 27. je prava priča. Inače ja Beograd najviše volim, naravno. Inače od magistrature moja jedna osnovna ideja je problem svetlosti u slikarstvu, zato što to nimalo nije jednostavno. A pogotovo na današnje vreme sada ne filozofiramo mnogo. Ja sam neko ko voli tradicionalno platno, četku, boju, jednostavno da oseti taj pravi feeling. Teško je u ovom vremenu praviti uopšte izložbe. Eto, to je nešto što mogu da kažem. Nadam se da će se ljudi bar malo obradovati. Nismo protivnici kompjutera, niti takve neke priče, ali da zaista malo vratimo pravu sliku u kuće i stanove. Dosta, pa možda i po firmama, malo je previše postera i nekih digitalnih priča.